Znaš ko je on? Ban, jel je? Ban, jel? Da, jel je? Nije ban. Sigurno. Da, da, ban. Ali ne, znaš kako, ajmo reći da je to nekakav arhetip, ni konjanik ovaj. Pa ima po cijelom svijetu sličnih obrisa. Ja kako se zove kad sednem, pošto ljudi generalno jako slabo znaju istoriju, znaš, i onda kad sam bio tu pre mjeseci po dana u Zagrebu, pošto ima neku povredu leđa, a najbolji stručnjak za te povrede je jedan dečko tu iz Zagreba, mislim dečko 35 godina, ja mislim da ima. I onda sam bio tu i rekao daj da posjetim trg Bane Jelačića i da odem na njegov grob. I kad sam vidio tamo, ja pitam tog mog prijatelja i ovako rekao, pa znaju ljudi gdje je, to je u Zaprešiću. Ma kaže to. A tamo kad smo došli, ja sam mislio, bit će to puno ljudi, ono, ma kaki, nema žive duše. I poslije kad sam gostao na večernjem podcastu, kod Marka u Zadru, ja ga pitam... Pozdrav, Marko. Ja ga pitam, rekao, šta misliš od 1000 ljudi u Hrvatskoj, koliko od njih zna gdje je grob Bane Jelačića? Ovo, kaže, možda nekolicina. A isto ti da dođeš u Beograd da pitaš Beograđane gdje je grob cara Dušana? On je u centru Beograda. Od 100 ljudi ako bi jedan znao. Mm. I onda se ja šalim sa... Onda tu, znaš, upoznao se, tu sedim s nekim momcima koji su iz Hrvatske. I onda ja ih pitam, znate ko je ovaj? Pa kaže, nešto mi poznat, rekao, ajde, evo sad ću da ti dam tri opcije, da imam da ćeš da pogodiš. Rekao, opcija A, rekao, Ante Topić Mimara, čuveni kolekcionar koji je uložio veliki svoj imetak, skupljao umetnine i posle je to poklonio državi Hrvatskoj i sad u centru Zagreba ima veliki muzej Mimara, rekao, veliki junak hrvatski. Rekao, dva, rekao, najbolji hrvatski fudbaler Mislav Oršić, onaj što trči 100 metara ispod 8 sekundi, rekao što ga trener nije teo da ga pusti da igra protiv Argentine, znači bi osvojili svjetsko prvenstvo, rekao, posle je dao golčinu tamo ovima Marokancima, rekao Mislav Oršić, rekao, viš kako drži ovaj mač, rekao, znaš šta znači to što drži mač, Mislav Oršić? Kaže, kao, ne znam. Pa rekao, to nije juriš, razumeš, to ovi u pozdini kukavice viču juriš i lože ove. Rekao, viče za mnom. Znači, on, Mislav Oršić, pojuri, razumeš, za mnom i ovi ceo, i odbrana, i golman, svi idu u napad, razumeš, to je ovaj napadački futbol, razumeš. I rekao, tri, pod C, rekao, Ban Josip Jelačić. Jo, kao, ja ne znam, kao, ja mislim da je Ban Jelačić, kao, je, pogodjaci, dobro, kao, imao si dve opcije. Ja se ja tako šeljam s ljudima, i ljudi generalno ne znaju istoriju, i onda, zato što ne znaju istoriju, sa ljudima se manipuliše, znaš. On je rođen, negdje je rođen u Novom Sadu, u Petrovaradinu. Petrovaradinu, tamo je skoro obnovljena njegova rodna kuća. A on je inače sarađivao sa čuvenim srpskim junakom Đorđem Stratimirovićem, koji je odlikovan najvećim ordenom za junaštvo, Obilića medaljom. I oni su zajedno ratovali protiv Austro-Ugarske, razumeš? I onda svaki čovjek koji zna istoriju u Srbiji, Bane Jelačića smatra i srpskim junakom, ne samo hrvatskim junakom, on je bio i hrvatski i srpski junak, naravno. Nešto taj položaj Bana, isto konja, nešto su ga okrenuli u jednom stranu, pa su ga sad okrenuli u drugu stranu. Ma to je nebitno. Imaju te neke rasprave oko toga. Ma mogu oni njega da okreću. Što to znači zapravo? Da. Pa to se, ljudi se bave tako nekim glupostima, da li drži... ali evo, znaš šta bi trebao, kako se ja zeznam s ovima što nemaju pojma o istoriji, to možeš napriš jedan intervju na trgu Bana Jelačića. I da pitaš ljude tu koji prolaze, znači, može jedno pitanje? Može. Recite mi, u kojoj ruci Ban Jelačić drži knjigu? U levoj. Nije u levoj. U desnoj. Nije ni u desnoj. Pa kako nije u levoj? Pa ne drži knjigu u ruci, ima drži mač. Ti kad bi pitao ljude, oni ne bi znalo da on drži. Tako da ljudi... tako da kad ljudi dođu tamo na Trg Republike u Beogradu, ja im postavljam tako neka slična pitanja, tako se šalim s njima, razumiješ? Ljudi ne znaju istoriju, ljudi se bave tim pitanjima da li drži mač, da li drži knjigu, da li okrenut na istok, da li na sever, šta to znači. Da se bave tako nekim vrađbinama, a da ih pitaš po čemu je on znamenit, šta je on radio. Pa da, on je bio uklonjen kad je on biti vraćan, 91. negdje, ja mislim da je vraćan na Trg. Pa zato su onda su rekli da su ga krivo usmjerili ili namjerno krivo i onda su bile rasprave oko toga, ne? Pa dobro, bilo bi bez veze da je okrenut sad tamo prema onoj zgradi, razumeš? Ja, pa, ovako je,
estetski, mislim, okrenut na, u pravom smeru. Tako da, ljudi treba se bave time ko je on bio i šta je on radio. Razumeš, evo, da nema ovog fudbalskog kluba Zrinski. Ja mislim da ljudi u Hrvatskoj uopšte ne bi čuli za tog Zrinskog. A taj Nikola Šubić Zrinski, on je spasio Evropu turske okupacije. Pa da, dobro, on je dosta popularan, ajmo reći, u Hrvatskoj. Jeste, da. Je, on je, da. Kad bi pitao ove ljude na ulici... Pa mislim da bi znali. Da bi znali o njegovu istoriju, šta on. Ne bi znali, znali bi da je poginio junačku boju. Poginuo, ali protiv koga, teško. Da je umro Sulejman u okupaciji Sigeta, toga i to. Mislim da bi to znali. Ali za Bana Jelića ne bi, već. Za grob ne bi niko znao, za mjesto gdje je rođen. Rijetko ko, isto niko, vjerovatno. Ali evo, pazi, na primjer, Nikola Šubić Zrinski, zahvaljujući njemu, Turci nisu zauzeli Beč. Da li to ljudi znaju? Mislim da znaju, da. Razumiješ? Jer on je naneo takve gubitke turskoj vojsci, da su oni bili toliko osakaćeni, da oni su bili, znači, ono, desetkovani kad su došli pred Beč. Da nije bilo Nikole Šubića, Turci bi zauzeli Beč 100%. Znači, 100%.